Dobar dan, ja sam Ana Manojlović i gledate Beogradsku hroniku. Jesen je počela, prvi jesenji vetar se ne šali. Nije danas samo kvario frizure i poneko raspoloženje. Na zelenom vencu je mogao nekoga i ozbiljno da ugrozi. Povređenih na sreću ipak nije bilo. Nataša je na licu mesta. Nataša, Tom, Limu iza tebe, svakako nije mesto na ulici. Šta se to desilo danas? Mesto mu nije ovde, ali kao što i sami možete da vidite, Lim se još uvek nalazi ovde na zelenom vencu, baš kao i delovi betona koji su takođe ovoga jutra pali sa terase ovog objekta na zelenom vencu. Da podsjetimo, ovaj Lim pao je jutros između 10 i 11 sati. Na svu sreću nije bilo povređenih, ipak tokom dana bilo je onih koji su se saplitali na ovaj Lim, na svu sreću, i oni su prošli bez povreda. Ipak neko od nadležnih je tokom današnjeg dana stavio traku koja upozorava da se ovuda zbog opasnosti ne prolazi. Moj kolega Dragan Mišić bio je ovde sat vremena neposredno pošto se ovaj događaj dogodio, pričao je sa očevicima i evo šta su mu oni rekli. Samo je tresnula ova okapnica od 8 metara, ali sva srećem nikog nije povredilo. Mislite da ima 8 metara? Ima. Ima. Vidio sam šta pa palo, niko, sva sreća nije bilo i eto to je. Je li tresnulo dobro? Pa jeste. Da je bio neko 100% ima sve. Prođe mnogo ljudi ovuda? Pa prođe. Nosi strujni kablovi, mogu je svašta. Ne, ovo je antena od naše radio stanice. Aha, je li funkcioniše radio stanice? Sad nema, ne. To utiče na saobraćaj, ne? Pa, mora da se popravi, da se skloni što pre oluk ovaj, da bi ljudi ne bi se povredili. Jeste obavestili nekog? Jesmo, komunalnu policiju i našu službu. Malo je verovatno da je Lim tokom današnjeg dana pao zbog vetra koji duva u Beogradu. Kako su nam rekli meteorolozi, udari vetra su do 12 metara u sekundi, ali ono što je svakako činjenica jeste da je ovaj objekat na zelenom vencu u zaista lošem stanju. Kako smo saznali tokom današnjeg dana, dva su vlasnika u ovom objektu. Ostaje pitanje ko je dužan da obezbedi ovaj objekat, odnosno da sanira kvarove na njemu kako ne bi došlo do većih posledica. Da li vlasnici ili zakupci lokala u ovom objektu. Ana, toliko za sada sa zelenog venca. Vidimo se i nešto kasnije tokom emisije. Vidimo se kasnije. Izvidi da li u gradu ima više tragova leta ili najava jeseni. A vi ostanite sa nama. Ovo su teme o kojima ćemo pričati u nastavku emisije. Kako je jedan tržni centar zagorčao život stanarima okolnih zgrada. Da li PCR testovi mogu biti lažno pozitivni? Kakve su se sve enigme rešavale u laboratoriji vatrenog oka u proteklih 5 meseci? Sajam knjiga, sajam automobila, sajam nameštaja. Hoće li se sajmovi iz hala zauvek preseliti na internet? Gde će završiti stari Savski most još nije izvesno, ali bilo da ga premeste na suvo kod ušća ili na neko drugo mesto preko reke gde mostovi obično i stoje, potrebna mu je hitna reparacija. Oni koji prelaze preko njega znaju o čemu govorimo. Jedino nadležni o tome ćute. Kakvo kloparanje, naročito kad preko starog Savskog mosta prolaze stari tramvaji Švajcarci. Možda u elitnom naselju na vodi prozori dihtuju dobro, ali moraju se ponekad i otvoriti. Most se nikako ne uklapa u ambijent, ali pre svega kolovoz nije bezbedan. Zakon je jasan. Put mora biti u svakom trenutku takav da se na njemu može bezbedno i nesmetano odvijati saobraćaj. Definitivno nije bezbedno za kretanje ukoliko imate dva točka. Izrazite neravnine, udarne rupe,
kolotrazi, zaljuljaju tramvaje, otimaju volan iz ruku. Bilo je krpljenje. Poslednja rekonstrukcija pre 12 godina proširila je trake i ubrzala protok, ali opet se kolovoz prolomio. Ukoliko bi se na mostu dogodila saobraćajna nezgoda, koja je uzrokovana nebezbednim stanjem puta, odnosno kolovoza, onda bi postojala odgovornost upravljača puta. I to ne samo materijalna odgovornost, već i krivična odgovornost. Kaže Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Ali most je toliko bitna veza da je prosto nemoguće da ga saobraćajna inspekcija zatvori za saobraćaj. A predviđen je i za uklanjanje da bi se izgradio novi. Ova godina je zbog korone izgubljena, ali se bar tim ponovo okupio. Završen projekat obezbeđuje novac za novi most. I u sledećoj godini i početak stvarnih aktivnosti u smislu na izgradnji novog mosta. To znači da će se time aktivirati i postupak za uklanjanje starog mosta. Jedino što je sada izvesno je da će most biti demontiran i da će biti u određenom delu, odnosno određenom broju segmenata odvezen na depo. Kaže gradski urbanista Marko Stojčić. Kasnije će se videti šta će biti sa prepoznatljivim lukom mosta. Most su gradili Nemci 42. Spasio ga je od miniranja lokalni učitelj. Posle smo ga prilagodili i za tramvaje. Ima istorijsku vrednost, ali nije spomenik. Za sve nas je on jedan od simbola Beograda, tako da u tom smislu se i odnosimo prema toj ideji, što znači upotrebit ćemo ga, ali još uvek onako ozbiljno razmišljamo gde je najpovoljnije i najbolje da se to izvede. Na mig gradske uprave glasali su Beograđani. Većina je bila da se ostaci mosta sklone na suvo, a da se između bloka 70 prema Adiji pravi novi pešačko-biciklistički most. Manjina u anketi je konstrukciju videla na ušću, ispod nje kafići i radnji. Procenit ćemo, možda će se preklopiti ne više od mjesec i po dana, možda bude i dva mjeseca u smislu početak demontaža i početak izgradnje novog mosta, ali ono što je važno, tramvajska mreža funkcioniše izgradnjom tramvajskih pruge i sve infrastrukture na mostu preko Ade Cigalije. Verovatno iduće godine krenuće izgradnja novog Savskog mosta. Najavljuje se i priprema gradnje, verovatno krajem iduće godine, i pomenutog pešačko-biciklističkog mosta Kadi. U realnom su izgledu dva nova mosta i možda još jedan, ali na suvom, kod ušća, ako se oslušnu želje iz ankete. Ili stari Savski most će završiti kao staro gvožđe, što bi bilo najjeftinije i najizvodljivije. Mladi pijanista iz Kraljeva završio je na sudu jer ga je komšija tužio zbog sviranja u svom stanu. Stanari novobeogradskih blokova već dugo se žale zbog muzike koja dopire sa splavova i sa Ade. Bašte u centru grada uznemiravaju stanare koji žive iznad kafića. Sve smo ovo već čuli. Sledeća priča je slična po muci, ali je ipak drugačija. Stanare zgrade, pored koje je nedavno otvoren veliki tržni centar, danonoćno muči buka koju prave sistemi za ventilaciju. Evo, ja ću da pričam čisto da se otprilike vidi koja je to buka. Evo, ja pričam poprilično glasno. I evo koliko recimo mene buka nadjačava, znači ovo nije normalno. Ovakav alarm za buđenje malo ko bi poželeo. Oko 6 ujutru Simići su zabeležili buku koja, kažu, dolazi sa krova tržnog centra na koji gleda njihov prozor. Taman kad je prestala buka sa gradilišta centra, zamenila ju je nova. Kontejneri za reciklažu, isto tako te ventilacije kada krenu da rade, to je hučanje i toliko jako se čuju da mi u kući ponekad treba zatvorimo prozor da bi se međusobno razumeli. Ne znam, o televizoru i radio ne treba ni da pričam. Znači, to je pojačano maksimalno kada su otvoreni prozori. Pale se i pre podne i posle podne i uveče i to je već, da kažem, skoro 2-3 meseca kako se borimo sa tim. Odlučni da reše problem, uporniji među komšijama obraćali su se i tržnom centru, a i mi smo. Odgovaraju, problema po zakonu nema, ipak kažu, rešavaju ga. Ovlašćena kompanija uradila je merenje buke i rezultati su pokazali da se naš objekat nalazi u zakonskim okvirima. Ne možemo da budemo imuni na komentare koje dobijamo od sugrađana iz neposredne blizine. Svesni smo pitanja nivoa buke na našem objektu i rešavamo ga. U procesu smo implementacije dodatnih zvučnih barijera.
Glasno su se neki od komšija sve vrijeme obraćali i Sekretarijatu za inspekcijske poslove grada Beograda. Gotovo isti odgovor dobili smo i mi. Inspekcija je, navodi se, kontrolisala tržni centar, ali dok se pripremao za početak rada. Tada inspektoru nisu dali na uvid izveštaj o merenju buke od sistema ventilacije, klimatizacije i grejanja, pa im je naložio da to urade naknadno. Inspektoru je 14. jula 2020. dostavljen izveštaj o merenju nivoa buke u životnoj sredini od 1. jula 2020. koji je uradilo ovlašćeno pravno lice. Zaključak je da ne prelaze granične vrednosti buke za boravišne prostorije stambenih objekata za dan veče sa aspekta uredbe, imajući u vidu da je u međuvremenu počela da radi presa koja se koristi za presovanje papirnog i kartonskog otpada, obaveštavamo vas da je otvoren novi predmet u kojem će se meriti nivo buke koju proizvodi navedena presa. Iz odgovora se može zaključiti da za projekat izgradnje tržnog centra u Vojislava Ilića nije urađena studija o proceni uticaja na životnu sredinu. Nadležni sekretarijat je odlučio da nema potrebe, ali da su u obavezi da primene mere i uslove zaštite životne sredine koje je utvrdio. U skladu sa zakonom postoji lista objekata za koje je obavezna procena uticaja i lista objekata za koje može da se radi procena uticaja. Znači, tržni centri su kvadrata preko 60.000 metara kvadratnih površine, su na toj listi koji mogu, ali i ne moraju da rade procenu uticaja. Ukoliko za nadležni organ proceni da nije potrebno da se radi procena uticaja, onda on propisuje neke minimalne mere zaštite koje su navedene u samom rešenju. Ko veruje svojim ušima, a sumnja u rezultate merenja buke ovlašćene organizacije, može se obratiti Ministarstvu zaštite životne sredine. A gradska inspekcija, zbog žalbe građana, može da angažuje Gradski zavod za javno zdravlje da izmeri buku, ali takvih zahteva u posljednje vrijeme nije bilo, kažu u tom zavodu. Praksa pokazuje da žalbe većeg broja ljudi obično su posljedica povećanog nivoa buke ili određenih drugih fizičkih karakteristika, recimo frekvencije buke, buka koja je praćena vibracijama, i sve su to faktori koji onda moraju da se uzmu u obzir kad se donosi odluka. Buka, podsjeća doktorka, stresno deluje na ljudski organizam. Može dovesti, na primjer, do glavobolje, uznemirenosti, povećano korišćenja sedativa, nesanice. U posljednja 24 sata 61 osoba je pozitivna na virus korona u Srbiji. Nije bilo preminulih. Testirano je 6.814 ljudi. Većina ovih uzoraka završava u laboratoriji Vatreno oko u Beogradu. Sa nama je doktorka Jelena Begović, došla je direktno iz laboratorije. Dobar dan. Dobar dan, moram da vas ispravim, došla sam iz moje laboratorije, nisam iz laboratorije Vatreno oko, iako sam i dalje u kontaktu sa njima. Nismo se onda razumeli, rekli ste mi da ste u laboratoriji, da mnogo radite, pa je onda došlo do nesporazuma. Ima više laboratorija. Kako objašnjavate da neki ljudi dobijaju pozitivan rezultat na virus korona nekoliko nedelja, pa čak i meseci posle prvog testiranja? Da li je do njih, do virusa ili je do testova? Pa u principu ne bi trebalo bude do testova ako se rade PCR testovi. Postoje slučajevi, ali to su ipak izolovani slučajevi. Ima jedan pacijent recimo u Kini koji je 60 dana zaista testiran pozitivno i u nekim rezidualnim malim količinama virus može kod nekih osoba da ostane duže od nekoga proseka. Ali to su za sada ipak izolovani slučajevi. A to se dešava i kod ljudi koji nemaju nikakve simptome bolesti? Pa možete biti potpuno asimptomatski i jako dugo nositi virus u sebi. Tako da to što ste pozitivni znači da imate virus u sebi, ali ne znači da ste oboleli. Da li to znači da testovi mere samo prisustvo virusa, a ne i količinu? I da li bi mogli da budu precizniji ukoliko bi se merila količina virusa? Pa, u principu oni su polukvantitativni, znači real-time PCR govori o tome da imate prisustvo virusa, oni nisu potpuno kvantitativni, tako da bi zahtevalo značajno, da kažem, precizniju metodologiju koja bi duže trajala, bila bi skuplja i kada se rade skrininzi i testiranje ovako na velikoj skali, to jednostavno nije isplativo. Stiče se utisak da pedijatri u Srbiji izbjegavaju da šalju decu na testiranje. Zbog čega je to tako i da li je to istina?
Pa ja nisam lekar, ali koliko vidim i globalno negde je ovaj zauzet stav da s obzirom da kod dece klinička slika ili nije uopšte ne postoji ili je jako slabo izražena i vrlo brzo čak i znaju ljudi kojima su deca i ovaj možda prošla kroz koronu, jednostavno za par dana to prođe s nekim curenjem nosa i nekim slabim ovim simptomima. Jednostavno to je populacija koja se ne smatra ugroženom i pretpostavljam da je zato i odluka da ne moraju da se testiraju, osim ako neki simptomi zaista ne postanu ozbiljni. Ukinuto je i obavezno drugo testiranje, što znači ukoliko vam je jednom potvrđeno da ste pozitivni na virus korona, drugi put ne morate da se testirate da vidite da li ste ili niste pozitivni. Pa tu se dosta debata vodi. Neki preporučuju da bi trebalo dva testa da se uradi, neki jedan, ali to su i jako skupi testovi, tako treba da se uzme u obzir da nisu ni neograničena finansijska sredstva, pogotovo što se tiče PCR testova i to nije samo priča u našoj zemlji, to jeste globalna priča. Tako da se mora se nađe neki balans da se što više ljudi testira onih kojima je potrebno to testiranje i da se to svede na neku razumnu meru. Posmatrate virus mesecima. Da li imate neke novosti o virusu? Da li se promenio? Da li se promenio bolje za nas ili bolje za sebe? Znate kako, ja kao biolog gledam ovaj virus je u idealnoj situaciji što se njega tiče. Visoko je infektivan, a nisko je smrtan, što znači da ako mu je smrtnost niska, on se jako lako, s obzirom na njegovu infektivnost, širi. I za jedan virus to je idealno, jer njemu je cilj da se širi. Kod virusa kada imaju jako visoku smrtnost, taj krug je vrlo uzak, jako brzo prestane to širenje jer vrlo brzo ubiju svoga domaćina. Tako da za sada on se menja, ne nekom neverovatno brzom stopom, a što se tiče budućih promjena, one mogu da idu i na bolje i na gore. To niko ne može da predvidi za sada u kom smeru i da li će se menjati. Ali za sada zvaničan stav je da je on ostao manje više nepromenjen što se tiče njegovog načina kako deluje na ljudsku populaciju. To znači da nije oslabio? Za sada nema dokaza da je oslabio. Da li je bilo nekih enigmi, već koliko smo rekli, više od 5 meseci radi vatreno oko, da li je bilo nečeg novog, nekih novih otkrića, nekih iznenađenja na koje ste naišli prilikom rada? Pa pazite, to nije istraživačka za sada laboratorija, iako se generiše tu vrlo dragoceni podaci i materijal koji može da se koristi u istraživačke svrhe i koji će se koristiti u istraživačke svrhe. To je laboratorija koja zaista služi dan danas da se veliki broj uzoraka obradi i da se pacijentima, odnosno stanovništvu, da što pre odgovor da li su pozitivni ili negativni, ali to jeste jedan veliki potencijalni resurs za istraživanje, uključujući i za sekvenciranje samog genoma virusa, ali i neke druge istraživanja. Znači, tek ćemo sticati saznanja na osnovu ovoga što ste prikupili. Još jedna, kažem, nepopularna tema, kolektivni imunitet. Slabo ko želi da priča o njoj? Pa to je, moram da vam kažem, čitajući, baš kad ste me zvali u emisiju, čitajući sada zaista vodeće časopise, Nature, Science i tako dalje, medicinske časopise, to je vrlo onako jedan hot topic. I svi pričaju o tome. Šta je kolektivni imunitet? On se dogodi kada jedan dobar deo populacije, između 50 i 90% stanovništva, postane imun, recimo u ovom slučaju, na koronavirus. I on može da postane imun tako što će prolaziti kroz cikluse infekcije, znači prirodnim putem, što je recimo Švedska uradila, ali tu imate opet opasnost da imate najveću stopu smrtnosti u Evropi. S druge strane, postoji elegantan način, to je vakcina. A da li su Šveđani sada, da tako kažem, mirni? Jel može da se kaže da su mirni? Ja mislim da niko nije miran. Mislim da niko nije miran. Sakupljaju se podaci, svi su vrlo oprezni. Neki procenat koji je procenjen za baš koronu bio oko 70% treba ljudi da steknu imunitet da bi došli do kolektivnog imuniteta. Međutim, sada se malo menjaju podaci, istraživanja napreduju, tako da su došli do neke brojke sada oko 50%, znači da možda ne mora baš toliko ljudi da prođe kroz kolektivni imunitet. Drugo, postoje sada istraživanja da i neki drugi delovi imunog sistema koji već postoje u nama, zahvaljujući nekim prethodnim infekcijama, možda utiču na to da neko je možda imuniji i bolje prođe u kontaktu sa koronom. Dobro, to je dobra vest negde za kraj našeg razgovora. Još mi samo recite, vi ste rekli da ćemo morati da naučimo da živimo sa ovim virusom. Ja mislim da smo mi naučili da živimo već sa ovim virusom.
virusom velika se promena desila kako na nivou individua. Svakog od nas mi smo promenili neke navike u smislu bacanja u zagrlje, što je potpuno sastavni deo našeg ponašanja, ljubljenja, sakupljanja u velike grupe. Svakodnevno, znači naš institut recimo radi u potpuno nekim promenjenim ritmom i na promenjen način. Puno se sastanaka održava preko kompjutera, preko Zoomova, preko različitih aplikacija. S druge strane, i na globalnom nivou svet se promenio. Mislim, možemo to mi da priznamo ili ne, ali svet se promenio i dalje se menja. I mi nemamo izbora, mi moramo da živimo sa ovim virusom. Ćemo se vratiti na staro? Ja mislim da se nikada nećemo vratiti na staro. Hvala vam što ste bili gošće Beogradske hronike. Poslednji sajam koji ste mogli da obiđete u Beogradu bio je, krajnje ironično, sajam turizma. Posle toga sajamske hale pretvorile su se u COVID bolnice, a danas je stigla vest da se odlaže i sajam knjiga. Da li će epidemija korone sajmove za uvek preseliti u virtuelni svet? Svakog meseca Beogradski sajam mora da zaradi najmanje 50 miliona dinara, jer toliki su troškovi tekućeg održavanja. Osim izdavanja prostora, drugih mogućnosti za zaradu gotovo da nema. Tako da je u ovom trenutku gubitak 650 miliona dinara. Slično je i sa Novosadskim sajmom. Oni predviđaju da će do kraja godine imati minus od čak 2 miliona evra, najviše zbog otkazivanja poljoprivrednog sajma. Beogradski sajam i manifestacije nisu mogućnosti da se održavaju zbog kategorizacije sajma da je u kategoriji koncerata, utakmica i tome slično. Nije nam baš najjasnije kako, na primjer, u jednom tržnom centru može 15.000 ljudi u istom trenutku da bude na jednom mestu, a, na primjer, na Beogradskom sajmu na prostoru 24 hektara ne može ni jedan čovjek da bude. Ali eto, to su možda neka bolja vremena, mi jednostavno samo želimo da imamo dozvolu za rad i da radimo. Danas je stigla informacija da je sajam knjiga odložen za decembar. Pandemija je zaustavila sajamske manifestacije i u svetu. Od 18 na kojima je srpska privreda trebalo da ima svoje štandove, održano je samo 6. Neki su se odlučili za organizovanje bilateralnih susreta privrednika ili virtuelnih sajmova. Tako će 35. sajam kozmetike prvi put biti digitalan. Neće biti čekanja u redu i gužvi, a jedna ulaznica važiće svih 10 dana sajma. To je zapravo jedan dobro organizovan web sajt u okviru koje posetilac kada pristupi tom web sajtu može vrlo lako, jednostavno i pregledno da pogleda spisak izlagača, može da pogleda spisak brendova, može da kupujete proizvode i takođe ono što je veoma bitno, moći će da komunicira sa izlagačima. Ipak, stručnjaci kažu, ništa ne može da zameni neposredni kontakt. Ipak živa reč, kad vi dođete na sajam i kad pokažete vaše proizvode i kad sednete sa potencijalnim kupcima ili postojećim i kažem opet, to neko održavanje tih kontakata, isticanje novih, ne može u potpunosti zameniti samu tu sajamsku priču. Sajmovi inače donose prihod i budžetu. Tokom 2019. samo od posete stranih i domaćih gostiju koji su dolazili na sajam, Beograd je prihodovao oko 1,3 milijardi dinara. Zašto obnova Savskog keja od beton hale do Brankovog mosta kasni? To smo čuli, zbog korone. Zašto je obnovljeni deo već oštećen? E, to smo pokušali da saznamo. Izvođači radova, verovali ili ne, krive skejtere. Rekonstrukcija nije ni završena, veštačka podna obloga na Savskom keju između Brankovog mosta i beton hale je tokom vikenda već oštećena. Odmah je popravljena, ali ne i ona u parku ispod mosta. U Direkciji za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda kažu da je deking obloga namenjena samo za pešake, jer se ispod nalazi rešetkasta konstrukcija koja nije predviđena za veće opterećenja. Međutim, prethodnih dana zbog neodgovornih pojedinaca, pre svega skejtera, polomljena je na više mesta. Iako je rok za završetak rekonstrukcije bio 1. septembar, deo Savskog keja i dalje gradilište.
Ono što možemo nazvati kašnjenjem, da, jeste, to je deo ploča koje treba da se urade oko kapetanije, nije još uvek stigao. Dakle, moramo imati razumevanja jer je tokom cele ove godine nabavka materijala bila jako otežana zbog COVID-a, tako da mi imamo sada još uvek jedan manji deo materijala od par stotina kvadratnih metara koji očekujemo da stignu ovih dana za popločavanje. Kako kažu u direkciji, pešačka i biciklistička staze su završene, a trenutno se Savski kej povezuje sa Karađorđevom ulicom. I zeleni pojas između šetališta i biciklističke staze treba urediti, posaditi drveće, travu i cveće i postaviti mobilijar. Jedna stvar koja je jako bitna isto je, to su ti zanatski radovi koji obavljaju ljudi koji su zanatlije i koji, naravno, nema ih previše, nažalost, u Srbiji. I onda oni u trenucima kada nađu posao negde, onda oni odu i na drugo mesto, tako da je ukomponovati i nabavku materijala i radnu snagu koja je to trebala da izvede, zaista tokom cele ove godine bilo vrlo, vrlo jedan ozbiljan zadatak. Kompletna obnova Savskog šetališta površine oko 2 hektara trebalo bi da bude završena za nekoliko nedelja. Nedavno smo vam u Beogradskoj hronici pokazali kako izgleda pokretni krov na ateljeu 212. Pozorišna sezona je u izmenjenim okolnostima ipak počela. Premijera Ruske smrti je u subotu. Sa nama je Isidora Minić-Glumica. Dobar dan. Dobar dan. Kako vam izgledaju predstave pod otvorenim nebom, da tako kažem, poluotvorenim? Prvo da vam kažem, mi tu na sceni ništa ne osjećamo. Nama je vruće. Vruće pa vruće. Da. Tako da nadam se da to publici nešto znači. Dogod može da bude otvoren krov, barem neki vazduh ulazi u salu. Pa vidjet ćemo dok će to da traje. Najavljuju neku kišu sad za vikend. Pa. Šta ćete ako bude kiša? Ostaje premijera ipak bez obzira. Ne, naravno. Mislim, zatvorit ćemo se. To je samo jedna mala privilegija ateljeja 212. Inače, ima drugih pozorišta koje nemaju to, tako da svi funkcionišemo sad ovako ili onako. Ruska smrt je priča o slobodi. Koliko ta priča podsjeća na ovu neku stvarnost u kojoj živi trenutno cela planeta? Negde između sadašnjosti i neizvesne budućnosti? Pa dobro, mi smo zaista sada uslovljeni nečim što nas je napalo, jeli? A naši likovi su uslovljeni sami sobom, jer nisu sposobni da se prepuste životu, nisu sposobni da se pokrenu, nego sede u svojim začaurenim aurama, maštaju o nekoj lepoj i svetloj budućnosti, ali ne mogu da naprave neki korak. Tako da u tom smislu je negde razlika od ovog trenutka. Mada opet verujem da postoje ljudi i danas među nama koji isto tako možda ne mogu da se uklope u ovo novo vreme sa ili bez korone. Ovo je samo nešto što nas je snašlo, ali uopšte sam život je toliko brz i surov i teži nečemu što po meni nije baš toliko prijatno i ono iskonsko, ljudsko. Možda nam se ta korona i zbog toga desila. Tako da ima veze sa ovim, naravno, današnjim trenutkom gde čovek prosto od brzine života i jalavosti ne može da se snađe. Ima takvih ljudi. Ima li vedrih trenutaka u vašoj predstavi? Ma kako ne? Ona se zaista zove ovako dramatično, smrt pa još ruska. Mislim, to je sigurno da se čovek uplaši, ali samom podelom igramo Milica Mihajlović, Nebojša Ilić i ja. Mislim da ljudi ne treba da poveruju da smo se latili nekog teškog dramskog teksta. Ovo je jedna onako sentimentalna komedija nad ljudskim životima i sudbinama, tako da mislim da je i prijatno i da će se ljudi nasmijati i negde možda prepoznati i utešiti, u svakom slučaju lepo provesti. Kada se izborimo sa koronom i osvojimo tu našu slobodu, hoćemo li znati da uživamo u njoj i da je više cenimo nego što smo je podrazumevali pre ovoga? Pa ne znam kako ko je prihvata sada i u ovom svemu, tako će biti i posle. Neko je ozbiljan, neko misli da to sve laži, da to ne postoji. Mislim,
Nekog će možda nečemu i naučiti, ja ne znam. Ja, kako kažem, negde volim da se ponašam po pravilima, da se, kako kažem, zaštitim, da zaštitim svoje bližnje, naravno ne da se izolujem od celog sveta, evo radim, ja već imam drugu premijeru toko ovog meseca i imam i snimanja, tako da saživimo se sa svakim neprijateljem na neki način. Hvala vam što ste bili gošće Beogradske hronike. Ruska smrt u subotu nije strašno kao što zvuči. A naša Nataša po Beogradu traži tragove leta i nagoveštaj jeseni. Nataša, čega je više u gradu? Gde mi je Nataša? Tu je. Letnje temperature, letnja garderoba, letnja poslastica, sladoled. Odgovor je jasan i dalje ćemo uživati u toplim, gotovo letnjim danima. Prodavci sladoleda ovde u Knez Mihajlovoj, ali i na drugim lokacijama u glavnom gradu, rekli su nam da se sladoled prodaje gotovo kao u sred leta, zbog čega su od proizvođača ove poslastice morali da naruče nove količine sladoleda. Stvar ne menja ni činjenica da nam je jesen stigla danas u 15:30. Uličnih prodavaca pečenog kestena u glavnom gradu još nema, nekako postajemo svesni da je jesen stigla tek kada osetimo miris pečenog kestenja na ulicama glavnog grada. Kako smo danas saznali, prvi ulični prodavci kestenja pojavit će se tek početkom oktobra. Pitanje je ipak koji će to oktobar biti, s obzirom na to da meteorolozi najavljuju i miholjsko leto, samo u subotu, dakle ovoga vikenda, očekuje prolazno na oblačenje, a potom ponovo gotovo letnje vreme. Ana, toliko za sada iz Knez Mihajlove ulice. Hvala, Nataša. Izgleda da u ovoj borbi između jeseni i leta vodi leto. A borba betona i prirode u Beogradu je postala svakodnevica. Neravnopravna je, ali priroda ponekada pobedi, posebno ako joj pomogne čovek. Tako je opstao jedan vinograd u samom srcu grada, pa su Dorćolci, zahvaljujući njemu, dobili i beogradsko varoško vino. Ovu trešnju graditelji su poštedili tokom rekonstrukcije Palilulske pijace. Sada se zeleni od lišća, neobičan prizor u centru grada. A nedaleko odatle, još neobičnija slika. Ulica Rige otvorena Dorćolu nije poznata samo po svom neobičnom imenu, već i po vinogradu, koji daje 200 kg grožđa i 120 litara vina. Skriven u senkama dorćolskih zgrada, ušuškan od beogradske buke. O njemu brine Zavod za proučavanje kulturnog razvitka. Imamo dve vinove loze. Jedna vinova loza doneta je iz manastira Uvac kod Priboja, koji datira još iz srednjeg veka. A druga vinova loza, koja takođe natkriljuje našu terasu, zasađena je još pre Drugog svetskog rata od strane jedne jevrejske porodice. Mi imamo vino koje dobijamo od grožđa od tih loza, koje možete ovde i da vidite. Vinograd je godinama bio u korovu, a onda je krajem prošlog veka očišćen i počeo je da se razvija, zaslugom jednog čoveka. Danas vinova loza doseže do drugog sprata. Veliki doprinos tome dao je agronom Petar Despotović, koji je 1991. godine učestvovao na jednoj tribini u Zavodu za proučavanje kulturnog razvitka i potom je odlučio iz čiste ljubavi da brine i neguje loze u zavodu. Od ovog grožđa dobijeno je beogradsko varoško vino. U podrumu zdanja nalaze se flaše stare po 30 godina, a sve može da se proba 14. februara, kada se obeležava slava vinogradara Sveti Trifun. Imamo podrum vina u kome se nalazi više različitih vina koji su tokom istorije Zavoda za proučavanje kulturnog razvitka proizvedena od našeg grožđa. Ispod loze se godinama održavaju razne dečije radionice, a najviše uživaju stanari okolnih zgrada u lepom pogledu. Zbog toga ovaj kraj važi za jedan od najlepših na Dorćolu.
ostalo mi je još toliko vremena da vam najavim šta vam spremamo za sutra. Počela je jesen, stiže grejna sezona. Hoćemo li lakše disati ili nas čeka isto zagađenje kao prošle godine? Ko sme da vam telefonom nudi svoje proizvode, nagradne igre, poklone i kako možete da se stavite na spisak onih koji ne žele da primaju takve pozive? U gostima nam je sutra i glumac Gordan Kičić. Zajedno smo ponovo sutra. Ostanite uz RTS.